Drago mi je što te vidim, to je prvo. Drago mi je iz mog razloga, radili smo i pratili Radnički zajedno, radovali se, nervirali, odličan novinar je postao uspešan advokat, Drago se Jocić Tref te nije zaboravio, sada si, nadam se, obećan sam, novi član upravnog odbora ili uspešni član upravnog odbora. Ovim te obavezujem na ozbiljno rad. Prvo hvala na ovim lepim rečima na početku, a što se tiče samog ozbiljnog rada, pa nešto vi i ja bar znamo kako smo radili. Ti i ja. Dok smo pratili, ok, ti i ja, dok smo pratili Radnički u ono vreme kad je bilo i teško i kad je bilo mnogo teže, mnogo manje para, a kad je Radnički bio tu gde je bio i kad smo se radovali, tugovali, plakali. E ja sad nadam da ćemo u ovom periodu narednom da se svi uglavnom radujemo. Moj cilj je bio da pomolim prijateljima koji su me zamolili da zajedno donosimo neke važne odluke, da zadržimo Radnički u prvoj ligi, da Radnički prema svojim navijačima bude onakav kako treba da bude, da navijači vrate to na jedan pozitivan način, pa ja bih rekao u stilu engleskog navijenja, da malo promenimo celu ovu priču, ceo ovaj sistem i naravno odnos prema medijima mora bude onakav kakav to mediji zaslužuju, a to znači na jednom višem nivou i da vi možete da radite svoj posao onako kako treba, a da Radnički usto i postiže dobre rezultate. Nadam se da ćete biti tu uz nas kada bude teško, a da ćemo zajedno se, Boga mi, radujemo na distanci od 2 metra još neko vreme, a kad sve ovo prođe, da to sve proslavimo onako kako doliku i kako smo znali i umeli to da radimo. Upravo tako, ti me dobro znaš, ja tebe znam, prema tome nema sumnje. Volimo Radnički i nastavit ćemo tako. Tako je, ja se nadam da će sve ovo biti dobro, da ćemo skockati celu priču onako kako treba. Čim čelar ostaje, tu je već pozitivne energije. Nećemo sada pričati, sad ćemo imati jedan sastanak početni, pa ćemo vidjeti s kakvim timom raspoložemo, koliko para imamo i to je mnogo važno, da vidimo kako ćemo da rasporedimo i taj novac koji imamo, koliko je ostalo, kako ćemo doći do dodatnog, jer ja moram da kažem, pratili smo Radnički ti i ja i kad je bilo bez dinara i kad je bilo sa malo pare, kad su mnogi ljudi pomagali, da znate, to znaju Pirućanci, dobri rezultati nisu uvek vezani za novac, ali uz malo više novca dođe neki bod više, pa ćemo se nadati da, mislim, u smislu boljih igrača i tako dalje, tako da mislim da ćemo i tu uraditi ono što trebamo.